Ovoga puta u rubrici Moja priča gost nam je Latinka Milojević, profesorka hemije iz Kruševca. Pa, pre 32 godine se jako malo znalo uopšte o dijabetesu, kada je meni otkriveno 86. godine dijabetes, a i ono što je još bilo ovako interesantno u tom periodu, zaista je bio vrlo mali broj dece i mladih obolih od šećerne bolesti, da se nikad uopšte nije ni sumnjalo kad neko dođe kod lekara da ima šećernu bolest. To sam čula od mnogih svojih vršnjaka, tako je bilo i sa mnom. Počela je školska godina, 7. razred, ja sam bila već jako izgubila mnogo kilograma, malaksala, ono što prosto nije išlo uz mene, a što je iznenadilo moje nastavnike u to vreme, to je činjenica da prosto tih prvih 4 dana te školske godine ja nisam mogla da izdržim 45 minuta, a da ne pitam da izađem u toalet. Za nekog, posebno ja to sad vidim iz ugla profesora, s obzirom da sad već 20 godina radim kao profesor i znam da deca vrlo retko, posebno ta dobra deca, izlaze za vreme časa. I onda već petog dana, u petak ujutru, mama je odlučila da me odvede kod lekara jer ja više nisam imala snage ni da hodam, izgubila 20 kilograma, zamarao me svaki pokret, pa čak i da pričam. I doktor u pregledu je bio prosto iznenađen, lekar, pedijator, i rekao da mu ništa nije jasno, da prosto ne vidi šta se to dešava i da je najbolje da odemo u laboratoriju, da se uradi laboratorijska analiza, jer prosto nije normalno da neko u 13 godina tako loše izgleda i da ima takve simptome. Vrlo brzo je izašao laborant i samo je rekao mami, odmah je vodite na dečje odeljenje, visoki je jako šećer i ona ne treba da se vraća u dom zdravlja, mora odmah u bolnicu. Toga se odlično sećam. Posle nekoliko dana meni je bilo dobro. Znači, ja sam postala opet hiperaktivna, kao i svako dete u tom periodu. I prosto sam bila, kažem, srećna što su postojale neke injekcije. Ja nisam ni znala da je to nešto što će da traje doživotno. U tom trenutku ne. Sve dok nisam otišla na prvu kontrolu na institut za majku i dete, jer u Kruševcu i danas nemamo pedijatra endokrinologa. Tako da i danas kad se otkrije šećer, budemo zbrinuti u prvom trenutku ako je nešto alarmantno, a onda deca odlaze ili u Tiršovu iz Kruševca ili na institut. Tako je bilo i pre 32 godine. Danas sam bila samo čudo što meni ništa ne donose da jede. I ja sam tako preko noći već upoznala tamo drugare u bolnici i ja sve što oni dobili od slatkiša im pojedem. Iako su stalno govorili da ja ne treba da jedem slatkiše, ja kažem šta oni meni tu da ne treba da jedem slatkiše, kada meni je sad dobro, super mi je, taj moj prvi odlazak na bolničko lečenje na institut za majku i dete ostaće trajno u mom sećanju o tome što sam prvi susret u sobi sa pacijentom je bio mlad čovek koji je u to vreme već bio na dijalizi. Znači, neko ko je bio nešto malo mlađi od 18 godina, ali zbog loše regulacije šećera, već je bio u podmaklim komplikacijama. I ja sam od tog momenta bila u strahu. Koliko ću ja uopšte dugo godina da živim bez komplikacija, šta nosi sve ova bolest, i kako ću da se nosim sa tim. U to vreme su govorili da prvih 5 godina se potpuno živi normalno ako se uzima terapija, a da onda mogu da krenu neke blage komplikacije. Ja sam negde shvatila da moram mnogo da učim, da postignem visoke rezultate, da upišem neku super školu, jer ja sam već tad razmišljala ako posle 5 godina krenu blage komplikacije, imaću još jedno 5 godina mogućnost da ono kako knjiga kaže, od 10 godina, posle 10 godina treba obaviti mnoge preglede, videti dok se stiglo, šta je to šećer razorio. Ja sam razmišljala da ako ja sve ubrzano radim u životu, da ću ja da uspem da završim i fakultet bez tih komplikacija.
Tako da, eto, osnovnu školu i srednju školu, naravno, tih 6 godina sam se odlično nosila, sve vođena tim da moram da uspem. A onda, naravno, u strahu, kad sam upisala fakultet, to je već bila 7. godina šećerne bolesti, naravno, nikakvih komplikacija nije bilo, ja sam bila najsrećnija. Kažem, prošla sam prvih 5 godina, dobro je, nema promena, sad samo još 5 godina da izguram, da završim fakultet i onda će sve da bude super, jer onda ću moći da radim kao visoko obrazovani čovek, da primam dobru platu, pa i ako moram u invalidsku penziju, jer tada se mnogo pričalo o invalidskim penzijama, bit će mi lakše da odem u penziju kao profesor hemije nego eto neko bez obrazovanja, jer uvijek sam razmišljala da treba će mi novac da živim sa tim do kraja života. I danas sa velikim zadovoljstvom deci, polaznicima kampa i na svakom koraku, na svim radionicama, pošto kao generalni sekretar Saveza Srbije društva za borbu protiv šećerne bolesti, koji ima 30 udruženja, posećujem različita udruženja, družim se sa decom iz svih gradova i mnogo sam srećna što imam toliko prijatelja u različitim gradovima. Sada im zaista prenosim moje iskustvo da bez obzira što nisam imala ni ove kvalitetne penove kojima danas dajem insulin, ni ovako dobre insuline, jer smo krenuli sa plastičnim špricem i duplim iglama za uzimanje iz boce insulina i davanje insulina, a moja nešto starija drugarica čak sa staklenim špricom koji se kuvao, jer kad sam ja dobila šećer, ona je govorila, ti si srećna, ti bar ne moraš da kuvaš svoj špric pa da možeš da primaš insulin. Tako ja mojim sada mladim drugarima kažem, vi ste srećni. Imamo vrhunske insuline, nisu to više ni svinski, ni goveđi, ni humani, nego najbolji analozi s jedne strane, a s druge strane ja danas u svojoj torbi uvek imam svoj aparatić za merenje šećera. U aparatiću uvek stoji nešto slatko, dekstroza, med, a pored toga tu je uvek insulin. Ja nigde ne krećem dok ne spakujem sve to u svoju torbicu sa flašicom vode i to mi je želja da svojim drugarima, posebno oni koji su novootkriveni, pa danas polaznici kampa, prenesem da tako treba da se živi, jer to nas čuva od svih komplikacija, jer danas posle 32 godine ja sam zaista vrlo srećna, zato što sam pre svega uspela da sačuvam sve svoje vitalne organe. Ja na svoj posao odlazim bez straha, zato što znam da ako mi zatreba pomoć, da od učenika koji znaju da im je nastavnica hemije na 4 doze insulina i da može da se desi, a do sada se nijednom nije desilo, da mi padne šećer za vreme časa, prosto znaju sa televizije, radija, da imaju svest da treba da mi pruže pomoć. Moje kolege, šta god da se slavi, šta god da se dešava, gde god da se nađemo, nikad ne insistiraju da se ja poslužim nečim što u sebi ima šećer. To je meni sve dozvoljeno. Danas, posebno kad pored aparata za meranje šećera imamo i senzore, kad možemo svake sekunde da vidimo nivo šećera u krvi, oni znaju da ću ja da proverim šećer ili ako nešto želim neizmerno tog momenta, da ću ja i to i da pojedem. Ali da ja, baš zato što uvek nosim insulin sa sobom, mogu da dodam korekcionu dozu i da čitavog dana se ponašam kao da nemam šećernu bolest. Pre merenja šećera, pošto su namerili ujutru, podne i uveče u 17 časova, ja sam, da bi pokazala da mi zaista košarka odgovara, svakog dana trčala pre merenja šećera u stepenice. Od prizemna do 12. sprata i nazad. Naravno, na institutu u to vreme su bile stepenice za pacijente i za lekare. Kako naši lekari nisu nešto mnogo šetali, vide neko dete trči, ništa ne primete, sve dok jednog dana jedna sestra nije snimila šta ja radim. I onda je opet krenuo eksperiment. Zašto ja to radim? Ja sam tada svom doktoru, a to je bio kasnije čuveni profesor Zdravković, moj izabrani lekar u tom trenutku na institutu, je krenuo da prati moje šećere i videli smo kad god ja istrčim nekoliko kruga gore-dole, šećeri u normali. I onda sam ja znala da je to dobro i za kući. I tako da danas
svim polaznicima pokušavamo zajedno, mi odrasli iz stručnog tima, volonteri, da pokažemo koliko je zaista bitno da ne dođe do promjena na stopalu, a i na svim drugim sitnim krvnim sudovima, da je šetnja na vazduhu nešto najbitnije i da svako hoda brzinom koja njemu odgovara. Ja sad želim da svim mladim ljudima kažem da ne treba da se stide. Svi mi biramo šta ćemo da radimo u životu i treba da radimo ono što želimo, a ovo što smo dobili, dijabetes, je nešto što je verovatno deo genetike, to nismo birali i sa tim treba da se živi apsolutno bez straha i stida. I mnogo sam srećna što su mediji prepoznali značaj priče o šećernoj bolesti, pa sam ja često ili gost na nekoj televiziji, ili prosto rečeno, u svim štampanim medijima stalno se pojavi nečija životna priča i verujem da svi oni koji pročitaju ili čuju i te kako se ohrabre da kažu i sebi i drugima da imaju problem, ali da je ovo rešivi problem i da se tim živi, sa njim živi i dugo i kvalitetno i može da se živi čak i kvalitetnije od onih koji nemaju šećernu bolest.